ste bre ljudi, danas smo u Minecraft videu, no i kao što vidite danas ćemo da da pravimo moj neki profil, šta već. Ok, prvo ćemo na telu, znači, ne, to ipak neću. Here. Kako želim da mi bude kosa? Sada, postoji ova varijanta, kako se vama sviđa ta varijanta? Meni... ne. Ovo zapravo nije ni loša. Ne, ipak neću. Ova je super varijanta. Rešeno. Ok, aj sad eyes. Znači, kako bi mogle sve da budu oči? Ne. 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 Previše. Ajde, kada je malo slatko. Ajmo recimo ovakve normalne. Mouth. Usta. Ozbiljno, usta. Obavezno lajkujte sve moje videe, pretplatite se na moj kanal, zato što ja to želim. Ok, sad sam nešto pritisla što ne treba, znači ja želim da mi se subscribe-ujete na moj kanal. Što je pecao here, čovječe? Ne, ja se hoću da budem žensko, ne muško. Ok, očigledno. Neću ni to. Ok. Dobro. Zašto ne bi bio ovakav? Super je, zar ne? To je zaista super lik. Dobro, žensko iskreno. No, pogledajte kako je lepo, mislim. Ovdje sam i da popričam. Obavezno lajkujte sve moje videe, pretplatite se na moj kanal. Ako želite još videa, pišite u komentarima, naravno. Zar ovo nije super ovaj lik, samo da kažem bravar. Uglavnom, i da popričamo nešto malo o tome što imamo dosta pregleda, a ne dosta lajkova. I to me ljuti. Kao što nemam ni dosta subscribera, znači slobodno se subscribe-ujte na moj kanal, lajkujte ovaj video, ako želite još ovakve videa, pišite u komentarima, obavezno, znači šta hoćete da snimam, Troll Huntera na srpskom, Trollove u ritmu, ako ikad bude izašla neka epizoda, pošto vidim da vam se to mnogo sviđa, Minecraft neke challenge, pošto ja imam parkour challenge, pa mogu to da vam pokažem, a da nisam neki profesionalac za to, ali svejedno, slobodno recite šta želite. I mi se idemo u nekom narednom videu, ne zaboravite subscribe i like. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!